želimo Enes Ladies, Jelena Mrkić, Slađi Onišević. Dobro jutro. Sa nama je Ćemo. Dobro jutro. Malo pre sam rekla, najavljujemo te skoro svaki jutarnji program, ali konačno si došao i donao nam novi spot. Pa bilo je malo poteškoća, što mislim nije poteškoća, nego tako ja imam neke svoje vizije nekih stvari što se tiče posla i te video produkcije, pa sam onako malo sugerisao što je Šljivić. Nema je perfekcionista. Da, sad sam do tega. A nisam baš perfekcionista, ali... Hoćeš da bude sve po tvom? Pa, dobro, ajde. Pa moj spot, ja. Pa moj spot, da. Ajde, popričat ćemo i vidjet ćemo, naravno, kasnije tvoj spot. Ja bih da se malo sredimo na dame. Jelena, Slađo, vas dve se već družite, je li tako, privatno i u ovom poslu ste već koliko godina? Pa to smo računali skoro oko 5-6, ali ne intenzivno, onako sa malim pauzom. I jedna i druga imate album. I sada ste u isto vreme je izašao pre 3 godine izdanju City Rekordca. I sada ste se rešile da onako udruženim snagama krenete da osvojite našu estradu, tako? Da. Kako je došlo do te saradnje, kada ste rešile da se udružite? Ćeš ti ili ja? Sve jedno. Naš sada već bivši menadžer nam je dao predlog, taj nama, iako se družimo, nikad to nije palo na pamet, da prvobitno radimo nastupe samo zajedno i onda smo vidjeli da nam se glasa i odlično slažu, da to super funkcioniše, te smo s toga odlučile da nastavimo dalje, da sarađujemo i da snimimo čak i album zajedno. Eto, predstavile smo se na Vrnjačkoj banji sa zajedničkom pesmom koja se zove Lažu, koju ćemo izvesti. Naravno. Kasnije i dobile smo za to nagradu, tako da se vrlo smo zadovoljne tim. Da, obično devojke, mislim ne samo devojke, nego svi pevači žele da imaju solo karijeru, a vi ste nekako brnule to. Pa nekako je lakše kad imaš nekog svog svuda na putu. Mi smo u poslednjih skoro pola godine stalno negde po kolima. Ja se šalim da smo ko ciganke čergarke, non stop iz kola, pakuj se, raspakuj. I kad si na putu, lakše kad imaš nekog svog tu, lakše se podnese sve to, a u ostalom i na sceni je nekako, nadopunjujemo se i probno smo imali prvu turneju po Crnoj Gori i odlično je prošla, čim su nas svuda ponovo zvali da dođemo, tako da smo onda odlučili da to ostane. Malo je neobično, s obzirom da smo mi prvo krenule solo, pa smo se nakon toga spojile, ali eto, imamo već 3 pesme. Prva je sa jednim našim DJ-em, Markom Miljkovićem. Zatim druga ta festivalska i uradili smo remix sa grupom Big Time iz Novog Sada za veliki internet hit 7 Jegera. I za to uskoro snimamo spot. Ilija, da me vidi babo. Da me vidi babo. Uskoro ulazim u studiju, snimamo i 4. pesmu i nadamo se da će opet izdanju City Rekordca izaći album negde na jesen zajednički. Super, mislim da bi bio red da vas malo čujemo. Pevate, je li tako, tu festivalsku pesmu? Lažu, je li tako? Lažu. Autori su Vladimir Grajić Graja i Saša Milošić Mar. Super, izvolite. Hvala. Kaže da prebolela sam kao ništa nastavila, ko prašinu pod tepihom tvoje svike ostavila. Laže, daj te laže. I ko ti kaže da sam kao vino, svakim danom ja sve bolja, da sam s nekim kao s tobom i da tako mi je volja. Laže, laže sve. Noćima bez broja, još sanjam da sam tvoja. Od istine poludim kad se probudim. Tablete za smirenje nisu mi rešenje. U meni ti još traješ i
ko ti kaže da prebolela sam, kao ništa nastavila, ko prašinu pod tepihom, tvoje slike ostavila. Laže, taj te laže. I ko ti kaže da sam kao vino, svakim danom ja se bolja, da sam s nekim kao s tobom i da tako mi je volja. Laže, laže se. U noćima bez broja, još sanjam da sam tvoja, od istine poludim kad se probudim. Tablete za smirenje, nisu mi rešenje, u meni ti još traješ, ti nedostaje. U noćima bez broja, još sanjam da sam tvoja, od istine poludim kad se probudim. Tablete za smirenje, nisu mi rešenje, u meni ti još traješ, ti nedostaje. Čima bez broja, još sanjam da sam tvoja, od istine poludim kad se probudim. Tablete za smirenje, nisu mi rešenje, u meni ti još traješ, ti nedostaje. U noćima bez broja, još sanjam da sam tvoja, od istine poludim kad se probudim. Tablete za smirenje, nisu mi rešenje, u meni ti još traješ, ti nedostaje. Kakvi su uzdasi ovdje bili, Jelena, slađe, stvarno, da si čula samo Vlado i čemu. Milja, baš nisi morala. Neka, pa sve pozitivni komentari, zašto da ne. Dobro, sad da treba po crvenim. Ne. Čemo, bilo je dosta zanimljivih naslova u novinama vezanih za tebe. Dobro. Poslednji, nešto posljednje što je pisalo je Čemo preti, koleginice, bolje čutite, znam i ja da pričam. E sad ćete opisati. Na koga si mislio i na što si? A pa dobro, naravno da neću reći na koga sam mislio, zato što... Biću džentlman, nije. Ali sam to napisao da bih poslao poruku dotično, ja to da je nazovem koleginicam. Znači, šta je prethodilo tome? Ja kažem o čemu se radi. Znate šta je, vrlo bitno, postoje u tom javnom životu dosta ljudi koji se ne bave svojim životom. Od prevelike zauzetosti oni vole malo da reše tuđe probleme ovakve ili onakve, pa nešto iz privatnog života. A ja privatni život, znači, ne iznosim, ne želim i moj život je moje blago. Tako da, sve u redu. A bilo ti krivo, ti bilo drago? Pa dobro, jesno. Dobro, brati narodnu muziku. Sljedeći naslov. Brati narodnu muziku. Reci mi, dobro, kažeš ne iznosiš stvari iz svog privatnog života, međutim, do novina je došla informacija da ćeš postati tata. Treba da čestitamo. Pa dobro, vidit ćemo, vidi neke stvari, Vladimire, što ti vrlo dobro znaš, ne možeš da kontrolišeš. Aha. Kao poziv, na primjer, jednoj redakciji jednog dnevnika, za tako nešto vidit ćemo kako stvari stoje. Ja bih volio da budem otac. Ja bih volio, jer vidite, deca su najveće bogatstvo koje može Bog da podari. Moram vas da pitam, evo sad Čemo priča o toj nekoj sujeti koja vlada na estradi, jel ste osjetili to na svoj koži? Pa, više puta da. Jel da? Jesu, moramo priznati. I non-stop se borimo. Ne moraju, ne. A na koji način, kako? Da su to ogovaranje, spletkaranje? Pa, između ostalog, da, ispletkaranje, podmetanje noge najstrašnije nas, gdje se onako nekako borimo već godinama sa tim. Nose štikle. Mi smo se nekako opredeljeno je to da radimo na sebi, posvetimo se poslu, a da ne obraćamo pažnje o to koliko je gotovo moguće. Jer zaista nikom ne bi bilo lako da pročita o sebi ili da čuje neke stvari koje nisu istine. Da, ali to je neizbežno na estradi. I ja sam o sebi čuo sve i svašta. Da, to je sastavni deo. Ja kažem, koliko ima ružnih stvari u ovom poslu, ja ipak mislim mnogo više lepih.
Da. A nešto što je lepo, to je novi spot, novi Ćemin spot. Jeste. E, Ćemo, reci, ko je radio na spotu, ko je radio i na pesmi? Pesma, pa standardna ekipa, Damir i Bilje Spasić. Spot Goran Šljević, bila tu ekipica i Tijana Todorović stiliskinja, bolja šminkerka je bila, bio ovaj frizer, mislim da se zove Miloš. Plesni par Mileustić i njegova partnerka iz Šapca. Zile sa dve devojke sa koreografijom nekom, tako da je to sve onako spakovano. Pa ne znam, ja se baš ne razumijem u te koreografije, ali u tu vrstu koreografije. Što si skroman, Ćemice? Znači, urađen je u studiju Gorana Šljivića, tu ima nekih animacija, onako spot je prilagođen pesmi. Dobro. Tako sve onako letnja, sve onako nešto tu seva, sija, tako. Pre nego što pogledamo spot i pre nego što vam se zahvalimo na gostovanju, da vas pitamo za neke buduće planove. Ćemo, ti si najtraženiji pevač kada su beogradski klubovi i splavovi u pitanju, jer nastavljaš tim trendom. I novosadski boga mi. Sinoći u Novom Sadu smo bili zajedno. Jeste, evo, slađe sinoć. Bravo sa nastupa u studiju. Slađe je bila na ovom nastupu sinoć, ali se isfolirala, pa je od jedan put nestala. I malo pre sam pitao zašto, kaže, pa morala sam da dođem ovde, pa vidiš da sam i ja sa nastupom tu, što nisi ostala do kraja. Dobro, po devojaka, to drugačije. Takva najava, ne mogu da se foliram, ali sam nekako to i zaslužio. I ne bi, da nije to nešto dobro, opet ne bi Beograd to prihvatio. Ono što je novo, što će biti novo za jednu mesec, mesec i po dana je duet sa mojom najdražom koleginicom Milanom Ćeranić. Eto, to smo, i ovo je premijerno izgovoreno kod vas u emisiji. Tako da, biće tu i spot za pesmu. Ali tamo ti i Milena da dođete ovde kod nas ujutar. Naravno. Naravno, uvijek ste dobrodošli. Devojke? Mi smo večeras u Kikindi, imamo nastup. Ono što nam pristoji, to je snimanje spota, ulazak u studio da dovršimo album i nadamo se da će to sve da se negde zaokruži krajem septembra. Rad, red i disciplina, što bi rekao. Super. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Hvala i vam. A mi gledamo novi Ćemin spot.